u Beču. Na jednom privatnom veselju Darku Laziću upali su kamatari. Sve se odigralo pred očima šokiranih gostiju. Kako piše Kurir, Darko je za nastup unapred dobio 14.000 evra, ali taj novac nije dugo ostao kod njega. Kamatari su ga izvukli iz sale, a zatim odveli u jedan klub gde mu je oduzet i ostatak keša. Pevač je pokušao da smiri situaciju, pa je obećao da će sledeće veselje kod tih ljudi otpevati, potpuno besplatno. Sve ovo dešava se u trenutku kada Darko i sam priznaje da duguje preko 1,5 evra. Podsjetimo, Lazić već godinama vuče ozbiljne dugove. Nakon nesreće 2018. bio je u minusu preko 400.000 evra. Dugovao je i svom menadžeru, a spekulisalo se i da je Zorica Marković oprostila dug iz prijateljstva. Ovo nije prvi put da se priča o kamatama i obezbeđenju oko pevača, ali ovog puta sve se dogodilo pred publikom usred veselja. Da li će Darko uspeti da izađe iz dužničkog pakla ili će ga dugovi pratiti zauvek?